Ok ljudi, znači danas ćemo pričati o jako čudnoj priči koja mi se danas desila. Znači, ja sam ušla na moj svijet na koji igram uvek sa mojim drugom. U stvari drugovima, nas je 4. I mi igramo na taj svijet. Oni dolaze ponekad kod mene i mi tako igramo na taj svijet. I na taj svijet pravimo po svome... Ja po svojoj želji stvari, svako ima za sebe kuću, nalazimo u rudnik i sve to, nalazimo rude i sve to ostalo. I jedne noći mi je bilo dosadno jer je bila subota, nije se išlo u školu. Ja sam rekao, hajde, oko 90 sati je bilo, ja mislim i bilo je 12:30, a čak 1 sat od noći. Ušao sam ja na moj svijet i sada pravi nije mi kuća bila skroz gotova, još sam dodao neke stvari. I idem ja sada u rudnik i prestanem i kopam i hodam i čujem kako neko drugi kopa. Ja samo stanem i pogledam na chat da li je neko ušao ili na name tagove u svijetu, ali niko nije ušao. Ja ne znam šta je to bilo. I kada sam malo više provjeravao, ono je prestalo. Ja sam nastavio i našao sam bukvalno dijamante. Ne znam, ja mislim da je bilo 4 dijamanta. I kod kuće sam imao još 8. I kada sam ostavio te dijamante sve u chest, napravio sam inače blok da ne bi brzo nestalo. Da ne bi nestalo, nego da mi u chestu ima ne više prostora. Tačno sam imao 9 dijamanta, pa sam napravio blok od diamonda i ostavio ga u chest. I otišao sam da majnam i bukvalno sam, kada sam krenuo da majnam, čuo sam moj chest, kako da ga je neko otvorio. I onda sam rekao, nema veze, pričinava mi se, i ja sam odjednom popustio do daske tunove na cijel Minecraft. I kada sam to uradio, bukvalno, čuo sam kako se otvorio chest i samo se čulo kako neko beži i ništa mi nije pisalo kao left the game ili tako nešto. I bukvalno kad sam se vratio gore, nije imalo diamond bloka. Bukvalno sam se iznervirao, ali nadam se, uhvatila me mnogo jeza, nadam se da vas nije uplašio ovaj video. Ok, pišite u komentare da li mislite da li je to istina ili ne. I to je bilo to, vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!